životu! Nikad u životu! Mićo, je li rekao? Nikad u životu! Jedović je rekao, nije rekao. Nikad u životu! Jovana nije rekao, kunem ti se, slušaj, mene nije rekao. Nije on rekao tu reč, on je rekao, nije rekao da, ubedila bi. Ma ne bre! Ne! Kad si rekao, kad bi se napolju izjebala, pokušala bi da ga ubedim da nije normalan, on bi rekao da, ubedila bi me. Ti si to rekao? Da bi se izjebala? Ja sam to rekao. On je rekao da, ubedila bi me. A Stefan je rekao? Ne, nisam čuo. A šta je rekao, ne, ne bi me ubedila. Ne, ja sam rekao da. On je rekao da smo napolju za ovu, bi me ubedila za ovu. Ne, za ovu, za jebanje. Ja nisam čuo jebanje. Ja nisam čuo. Nije. Jao Mićo, jao Mićo. Dobro, jeste, rekao je, ubedila bi me da se nije jebala. Ne, ja sam to rekao. Ne da si me jebao, nego da neko drugi. Da se nije jebala, to sam ti kažem. Ajde, čujemo. Rekao je da je što. Rekao je, rekao je. Šta bi mi bilo? Ja ovde stojim, a vi tamo pričate priču. A ja njega slušam, a iza samo ja ga slušam. Izvini. Sanja, šta je zanimljivo? Svećate se kada je Ša rekao, Sanja je rekao da je njoj Ša nešto pričao, Ša putao vezno dok je... Tada su udara boli za Šupovi da je Sanja to. Ne znam šta. Mi smo zajedno. Kako? Ješćemo zajedno ako hoćeš. Šta, mi smo zajedno? Ne. Ma ne. Ti me ne zajebalo? Ne, vero mi ne. Ti si ovako pričao sa njom. Vero mi ne. Sada prestani. Vero mi ne. Prestani se, ponoš kao kreter. Ja ti kažem, 101%. Šta? Ja ne... Zašto? Zbog klipa, jel? Ne, ne. Znači, foliraš se sve vreme? Da. Da? Da. Da, pa ti možeš to da kažeš o efektu, ja kad bi to rekla, mi bi pustili klip. Da, da. Da me pitaju što se foliram 3 meseca. Ne, nego tebi kažem fac, ti meni za leđe. Ti meni kažeš fac, znači iskren si sad bez afekta. Da. Ja? Da. Pa to sam i mislila. Pa znam. Lepo, hvala. Ništa. Hvala ti. Ništa. Velika lekcija u životu. Ajde, pa dobro. Moraš da ovo naučiš neko nešto. U životu. Sram te bilo. Sram te bilo. Ja sam mogao samo za Stefana uvek. Na mene sram sam udariti. Sram te bilo. Okej, okej, okay. Sram i tebe bilo. Sram i tebe bilo. To je žolja, pas od nas. Znala sam ja da sam i ne bivše momke i za Stefana i za vas. Pala zgrane pa da možeš tako da nastavljaš kad oćeš, jel? Ne, nego ćeš ti meni da pričaš šta ću svake u svađu, šta ću ja sa tobom. Šta ću ja sa tobom? Ne, ja kad te pitam, svaki ti kažeš... Svaki put, šta ću ja sa tobom? Ti kažeš, šta ću ja sa tobom? Evo sad, nećemo biti zajedno. Ali pa ti onda udaraš. Da pričaš, ako sam ja zabor, a prešli ste neke stvari, ja ne udaram na te kažeš. Stvari. Ja ti kažem. Šta mi kažeš? Eto, da nismo sad zajedno. Jer prosto ti bi nije jasno kako sam ja sa tobom. Evo sad nisam sa tobom. Je ti sad jasno? Sram te bilo. Okej, okay. Je ti jasno? Sram te bilo. Je ti jasno? Sram te bilo. Nije mi jasno. Tek mi sad ništa nije jasno. Jebi ga. Ili jedno ili drugo, uvek će imati neke emocije, uvek će neke radice. Tebi da je stalo, ti si neka. Ja nemam drugarice sa kojima sam imao bilo kakve. Što me onda pitaš, što sam s tobom? Što me pitaš? Razlog kad imaš tako odvratno mišljenje. Što me pitaš? Razanjava me zašto. Što me pitaš, kako odvratno mišljenje? Šta sam je loše rekao u ovome, što si ti meni rekla loše? I odvratno. Da, jako ružno. Pitam te šta sam ja rekao, šta sam ja rekao loše? Jednog trenutka. Šta sam ja rekao za tebe loše kad sam rekao? Čekajte ljudi! Me ti znam, baš? Ne, šta sam ružno rekao? Da si se umorila da nećeš više... Ja sam to danas nagledao od sinu. Ne. Da sam se umorila da se gasim, plakala, to nisam rekao. Ne. Ali hvala mi se slušao, ja ću ti reći opet koje sam pitanje imala i što sam odgovorila danas. Šta da se gasiš? Zbog mene se gasiš? Mi pričamo o meni, ne o reality. Pa ti kažeš? Da si se umorila od mene, ne od drugih. Ja sam se umorila od trčanja za tobom. Od mene? A upravo o tome ti pričam. Neće se više trčati. Pa nećeš ovo više trčati. Pa to upravo to ti pričam. Ne znam šta ti nije jasno. Jasno mi je da se sram bude. Da. Zato što okay, ne bih okay, rekao ti ne puštaš tako bilo. Ja nikad ne bih pustila nekog drugog da mi stavlja. Ja sam ti rekao da ja osobu koju sam najviše volio na svetu spakuo sam je. Mene to ne zanima. Pa ja nemoj onda da pričaš. Otko ti sad znaš? Sam, kako ja te ne upoređam s bivšom. Kako ti znaš onda? Kako ti sam kažem, ja? Kako, ja. Kako ti znaš kako sam ja kad je meni do nekog stavlja? Znači nije ti znaš. Prvo ti kažem da sam svoju devojku sam najviše volio na svetu, da koja mi najviše stalo, za koju sam mogu živo da dam. Rekao spakovo i došao brat po nju i dođenje prijatno. Tako da nemoj da mi pričaš kako se ja ponuša kad mi nekako stane. Ajde onda spakuj me. Spakuj. Da krenem kući. Spakuj. Ajde. Ja odmah poslije ću da spakuj. Ne foliraj se. Ne foliram se, kunim se u životu. U životu se kunim. Tako je bilo.
Dobro, tako je bilo. Da. Nisam sve dok ne mogu da zamerujem. Pa nemoj da meni pričaš. Ali to nema veze sa ovim sada. Sad ćeš biti srećna i to je to. Ne mora se gasiš. Ne, ja se gasim svakako. To nema veze s tobom. Ja bih danas rekla. Dobro, ja sam te lepo pitao. Ako hoćeš normalno da se ponašamo, da postanemo u korektnom odnosu, da jedemo zajedno i to. Ako nećeš, svako za sebe i to je to. Ja iskreno neću izaći, ako ti, tebi smeta ti izađi, to je to, ja više da pravim magarca od sebe. Naravno da nećeš. Dobro, kažem ti. Ja sam ti rekla slike, ovo to treba. Odmah da si pomerila odande. Ono, inače ću pobacati sve. Prestani. Ja ti kažem da ću sve pobacati. Ne budeš isklonila. Ti se ponašaš kao kreten sada. Ne budeš isklonila, ja ću pobacati. Bezobrazan si, nećeš da bacaš ništa, ja ću nositi kući. Zato ti kažem, skloni negde stavi u realicu. Neću, skloni onda stoji. Ne, pa vidjet ćeš da neće. Prestani da se ja ponašaš kažem, kao debil zbog klipa od 6 sekundi. Ne, prestani. Nije to klip od 6 sekundi, to je tvoje ponašanje. Ne, to je tvoje ponašanje prema meni, jer te voli kurac da me razumeš i da me zagrliš kad mi je teško i da budeš u mene nego mi okrećeš leđa. Jeste, jadna. A jego šta je? Nisam jadna. Okej, okay, nisam jadna. Ja sam smrad. Okej. Okay. To si ti zaključio. Okej, okay, to si ti rekao malo. Ne, tebe čovjek kad pita što si sa mnom, ti kažeš zavolao sam te i izgubio se. Šta, kraj priča? Šta me pitaš 300 puta što si sa mnom, što si sa mnom? A gledaj, ti ako kažeš to... Nema šta više da gledam, ja sam ogledao svoje. Se. Da, ti... ja ti kažem, nemoj da me pitaš sebe. Prestani, prestani, nemoj da me nerviraš sada. Dobro, prestani. Neću ja ti kažem. Slušaj. Ma ja ti kažem, nema šanse više. Šanse nema. Šanse nema. I sad opet izgleda da tebe molim, jel? Pa nemoj, što to radiš? Što to radiš? Hoće tebe da otrmu kurac? Ajde, hoćeš? Ajde, hoćeš? Ajde. Pa nisam kod ti, ajde. Pa neću. Ajde. Pa neću, ja nisam smrad. Eto, ja sam smrad. Pa budi. A eto, ja sam smrad. To ti je dokaz koliko ti je stalo. Da, nije mi stalo. Nije mi stalo. Nije mi stalo. Ali ti, ti sad govoriš o afektu, jel? A tebi kad bi pustili klip da objasniš što ti, kako pričaš da ti nije stalo? Ajde, ne puste. Ne puste. Pa neće, pa vidiš ko je na redu. Što neće? Šta neće? Što? Ja. Što mi ne puste? Ne znam. Pa šta ne znam? Da ćemo ih kad izađem. Mm. Koliko će me zanimati kad izađem, bilo što? Pa znam da ti ne zanima svakako, rekao si svako na svoju stranu. Normalno. Znači ti si za mnom pa drugar, ja na tvoj, ja s tobom. Da. Pa ti si to i rekao, jest. Da ulaziš da mi pokažeš moju pravu licu. Ja sam sprat, ja sam ušao ovde i to kaže je to. Kaže Milan da si mahir u tome. Sve okej, okay, da. Ja sam bar pokazala da ja kad se zaljubim, ja sam posvećena. Da. Hvala pokazala ti što si. 7 meseci si bila posvećena. Molim? 7 meseci si bila posvećena jednom dečku, da. Naravno, nikome yes. Nije tako. Nije te tako, zato ti kažem, bila si posvećena, gledala si se sa drugim. Da. I ne samo s njim. Pa dobro, i ne samo s njim. Mnogo njih i svašta sam tu radila. Super, super. Možda nije vreme da mi pusti. Polako. E, pa zato što imaš takvo mišljenje, polako. Zato nikad ne možeš da budeš sreća. Normalno. Zato što to mišljenje, da. Budi s kim hoćeš. To ti kažem. Ne. Ja tebi kažem. Ti kažeš zato ne možeš budu sreća. Sam te bilo, jer se boli kura. Sad pokazuješ sve što misliš. Sad pokazujem, sad ćeš te da viš. Ja se ne plašim. Onda se pusti uživ. A to što si pričao o Milanu, onda se pusti uživ. To što si pričao o Milanu, i dalje misliš. I dalje sad misliš. Ne sad misliš sve vreme. Da, ne bi nikad bio s tobom. Sve vreme misliš. Nikad u životu ne bi bio s tobom. Sve vreme misliš. Ne, u životu ne bi bio s tobom. Samo sam ja bio iskren šta sam pričao. Ja nikad o tebi ružnu reč nisam rekla. A da hoću ti tražu manu mogu, ali meni to ne pada na pamet kad zavolim nekog. Možeš normalno, pa nisam ja bez manje. E, pa to ti pričam, to je razlika kad ja zavolim nekog, ja ne tražu manje. Da, vidim samo vidus. Da. Ti kad zavoliš nekog i kad ti je stalo do nekog, možda trčiš do beskonačnosti. A ne da se umoriš posle dva meseca. Ne. Ti uživaš? Ne, ja ne mislim da ti trčiš za mnom. Nijednog trenutka. Nijednog trenutka. Mislim da se samo eto, dopunjujemo, jedno drugo dopunjujemo. Tako što ti bežiš, a ja jurim? Ne. Ne. Tako što ti ostavljaš, a ja ne. Opet pričam tako da ne treba. Tako što i kad se posjeđamo, ja napravim ovde da jedemo, pa ti znam. Pa šta je, treba hrana da ne smije? Jel to trčanje? Jel treba hrana da ne smije? Pa je nasmirila? Pa je nasmirila? Ja bi tebi svakako prišla u krevetu da ti lete za ruku ili bi te okrenula. I onda bi ispalo da si ti ta koja prilazi uvijek, jel? Ja ne. Prilazim na svoj način, ti prilaziš na svoj način. Ali nikad ti nisam prebacio da ja trčim za to. Nikad. Pa ni ne trčiš. Nisam ja tebe slago, nego ti mene. Da, lažem ti s vreme i kako možeš da budeš sa mnom? Ja sad opet evo ne, nisam s tom. Ne blamiraj se. Pa dobro ti kažem. Ne blamiraj. Hoće da ti se zakunem? Prestani, da ne blamiraj. Pa kleo nemoj da, se već. Pa nemoj, pusti. Sad ti kažem, ne mora se zakunem uopšte. Više mi pun kurac. Eto, meni je pun, meni su puna tri kurca. Ma eto, tebi su tri, meni je jedan dovoljno da mi bude pun, da to je to. Ako hoćeš normalno da se ponašaš, bit ćemo u okej odnosu. Ti sad meni kao poslaš ultimatum. Ne, ultimatum, ne, nego pričamo normalno. Ja sam normalna. Okej, onda ćemo ostati normalni, to je to. Ja sam ugašena u ovoj temi. Baš.
Čekaj. Samo ne znam kako je meni moglo da promakne, da me neko istripuje da mu je stalo. Samo to. Ja sam maher. U lažima. Tako da nisam ja lažu, nego ti. Ja sam. Pa jesi. Ja sam lažu. Ja se bar nisam folirala. Laži, ja sam se folirao i lažao sam i tako. Ja ti lakše sam. Ne. Da, ti se ti skinu teret malo sa krsa tela. Sam je teže. Zgrbače. Ne, samo mi je teško. Što mi je spala čurka. Jevi ga, ti moraš u životu da naučiš. Tebe boli kurac i za moj teret. Ti ćeš da me učiš, jel? Ti ćeš da me učiš, jel? Vidiš da sam ja. Pa nisi, pa nisi. Pa nisi. Pa nisi, mi je ti nije stalo. Pa nisi. Meni nije stalo. E, Bože, Bože. Da, ono bi ti sa mnom posuđala i otišla da nisi tako ostavila dečka i da od ono, da si neke stvari radila, tako da. Sve meni jasno ti, misliš da sam u glup? Da, da, da. Moje... Ne, ja se svakom odnosu posvećam maksimalno dok mu drži glavom u zid. Da. Da. Pa ja sam tako. Svakom odnosu ako si imala jednu dečku? I u prijateljstvu i svuda u životu se posvećam 100%. Jeste. Pa jeste. To su svi videli. Dolazili su. Kako? Jeste. Šta si rekao, dolazili su? Ko je dolazio? Šta ga kaže? Ne razumem. Ništa. Šta skeč neki iz kraja. Šta znači dolazi? Skeč neki iz kraja. Šta znači dolazi? Bog mi neki skeč iz kraja. Nisam se zvezdara, šta znači dolazi? Ništa. Ovo je kako se zove i kaže ti... Stefan se zove. Šta znači da mi? Ništa skeči, skoro. Ja sam iskoči. A ne, mogu ti obješći kad dete. Ljudi se krvljali, uzimaš gumo Vladimira Tomovića kako bi porastao. Do 27 godina možeš nekako da porasteš do sebe. Do 21. godine se raste druge. Druge, tako da... Dolazili su i tebi. Tako da, moram da da mu kažem... Skeč s kraj. Pemela, čekaj, samo zaviš u posljednju. Ja sam elegantno pobuda. Ti si navikao daske da peglaš. Ja sam tebe debela. Ti daske peglaš, razumeš? Tara, ni struka, ni kuka, ni kudne, služna ništa. Ništa. Dogi se kao što pići. A drugo... A to da me ostavljaš sredom i četvrtkom na pitanjima zaboravim. Ma, bre, ja sam ti rekao šta sam imao i to je to. Šta si mi rekao? Ti si pet puta meni govorio šta si imao. Evo, sad sam ti rekao nemoj i to da je to. Nemoj da se foliraš. Ne, ne foliraš. Nemo, foliraš ne. Se, bezobrazan si koliko si težak, jer ja ispadam ovdje krpa. Koju ti šutaš kad hoćeš pa sratiš kad hoćeš, zato što ja volim. Nećeš više da strpiš. Jel? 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 Ne. Si pustio muda. Ja pustio muda? Da. Znači si vidio da pušta mnogo, mm-hmm. Što sam zaljubljena, maj boli te, pa tebe boli kurac, samo treba priznati. Testim, koga si zaljubljena, ste imam u sebi. Da sam u sebe, ne bih ti prešla preko ološe, ti ne bih prešla, preko reč ološo, e ti ne bih prešla. Da sam zaljubljena u sebi. Ti si zaljubljen u sebe, jer kad znaš da devojci koja ti je stala i kako kažeš voliš i zaljubljen si, vidiš da je loše, znaš da zagrliš i jeboga. Ma ne bre, niko meni neće za leđa da priča ove stvari. Ha, ja ne znam šta misliš o meni bre, ti normalno da budeš stvarno mi se smiješ. A ja tebi nisam rekla da sam se umorila, ko ti se smeje bre? Ko ti se smeje ovde bre, plačem. Ti meni se smiješ. Prošlog utorka ja ti govorim da neke stvari, da neke stvari ne mogu. Da, plač, pa da ti si imun baš u suze, ti to rekao beš. Da, da devojka koje ste plakale. Žao mi je. To je tvoj problem, tvoja prošlost, ne mešam se. Moje suze neće nikom biti. Imala si jedan dečko koji je plakao? Nije plakao u životu. Što bi plakao? Kako da ne plaću kada je dečko? Šta? Osušio se napravo. Kako ne plakao? Ko kiš? Šta pričaš? Šta pričam? Šta pričam? Šta pričam? Ne razumiješ. Šta ne razumiješ? Šta si rekao? Pa šta sam rekao? Ko se sušio, koliko kiša? Tvoj dečko. Što? Smršao zbog tebe. Sušio si. Zato si ti u goji. Ti je krivo? Samo mi je dokaz koliko ti je stalo. Vidiš koliko je na njemu. Kada se vratiš njemu? Pa to možda ti tako bi voleo da budeš u pravu. Uh-huh. Ne znaš ko je ovaj. Kad stavi tačku, stavi tačku. Okej. Okay. Sad će viš ko stavi. Voli me kurac. Ti s tvojim inatima, batali. Nije to uspjelo, pa su nešto opet pokušavali, pa ne, nije uspjelo. E sad ja kažem, pričalo da je bilo bolje, da je bilo bolje.
Ne, to je Marko rekao, to mene, pazi, mene priča je stvarno nezanimljivo. Samo ti mene ostavljaj. Ajde, zabrinula si se sad. Samo ti mene. Malo si se sad zabrinula. Što? Malo si se zabrinula, malo. Malo si se zabrinula. Samo gledaš to. Kako? Tako, malo pre sad si uzbiljio. Ne, kako, ne, normalno ti kažem. E, meni se foliraš. Da, ja ti kažem. Znam prošle 100 dana. Ti mene ne znaš uopšte, veruj mi da ti mene ne. Šiti mene. Ja tebe odlično. Šiti mene. Ne. Upoznala si me onako kako sam ja htjela, jer sam bila zaslepljena. Ajde malo, zabrini se malo. Što bi se zabrinula? Što? Uzi malo zabrini. Ja da hoću se brinem, ja bi se brinula pre nego što sam ostavila. Ne brini se ti za mene, ako ja brinem. Zabrini se malo. Nemoj. Zašto bi se zabrinula? Otkud ti sve to znaš? Što ne plaćam? Otkud ti sve to znaš? Što ne plaćam? Otkud ti sve to znaš? Šta? Da plaćam kad mi je stalo. Šta? Otkud ti sve to znaš? Šta? Ko je smršao, ko je kako i što je ga. Vidio sam. A nisi ništa? Vidio sam. A nisi ništa znao i gledao? Ne, ne, ne. Pa kako znaš na tako? Lepo, izlazi mi tamo na... Šta? Na novinama. U novinama da je smršao. Da. Uspjeli su fanovi isto i Alex smršao. Da. Da, njima paro da paro. Pa dobro, evo, pitaj Milano. Neko ko je originalno, ti ga videla na klipu? Ajde, ima sveći, da snima odak sada. Pa jeste. Pa šta onda važno? Kako to veze ima sada? Ja lažem. Pa možda hoće da smrša. Moguće. Ajde, daj. Urvama, ne znači da će se na mene izdrkavati. Da, da. Ja ti će se izdrkavati na mene kako ti se stigne. Tebe, makni mi ne dira. Dobro, dobro, ti mene napadaj kako stigneš, ja tebi ne smijem ništa. Ma, ajde, ne zanimam. E, prestani, brate. Ajde, ne zanimam. Prestani. Ja ti kažem da ću pomereći. Nećeš, ti su iskompleksan. Ajde, evo brojem, evo, još jednu samu. Prestani, hoću da ti kažem rečenicu. Kad ja kažem nešto, a ti kad pričaš nešto, ja ćutim. Evo, tako da ja i ti završimo sad svoju kompleksan. Gde sam ja, rekao? Evo tako. Ja se nisam mogu iskomplicirati, ti nešto smeta. Ja sam nešto moram na lani se pitali. Da me nervozna i napadneš. Pa ja pušim ti kažem da kažeš neke stari u lici, isto se čuje koji ovo. Pušim! Pa ti kažem u lici. Za šta god ti radiš! Eto tako. Meni ću lica, ja? No, je foliraj. Sedi. Eto tako. Nisam ti jednu ružnu riječ rekao za 6 mjeseci. Ne, nisam ti rekao. Ovima s kojima sam bio u vezi i ne znam šta. Jednu ružnu riječ ti nisam rekao. Ma koga boli kurac za druga? Koga boli kurac pa klopuš? Mene ne zanimaju drugi. Pa ni mene. Pa šta je to onda upoređuješ samo? A ja ti kažem, ti meni šta pričaš? Nabio mi na kurac sve to, i te tvoje i ove ovde. I ja tvoje. Zamisli, kad ti ovde kažeš ono za bebu, da ja ne znam, pa čujem, pa ti ne napravi haos. Pa ti meni praviš haos. Ja se skačem, pa nije okej. Ko šta kaže, ja skačem, ja stišćem vilicu, kad neko za nju ružnu riječ kaže, kad ružno pogleda, ja stišćem vilicu, meni nije dobro. Meni nije dobro, Marko, šta god kažete za nju, ja skačem, meni nije dobro. I Frana, danas se utužuje, smešno, sliku ono, da smo zajedno, ono je naše sve, da skloniš Frana. To je jest... kad voli prijatelja svog, voli kad ja ti kažem, da, poginuo bi za njega. To je. Ti meni brojiš pivo, brojiš kako se ja šta rekao mini, Aleksandri, moj korak. Ja Milici svoje s 15 godina se ovako nisam mojio.